Dobro jutro, dragi prijatelji, ili dobar dan svim onima koji su sada pored interneta. Evo, ja se nalazim u manastiru Gornji Matejevac kod Niša, gdje je danas veliki praznik. Danas je liturgija. Ne bih znao da vam objasnim koji je to praznik, jer se zaista ne razumemo, nisam se ni raspitivao, ali kao što vidite ovdje ima jako puno ljudi, sve u svečanom manastirskom, hrišćanskom običaju. I sami možete da primetite da je jako radni dan, došlo dosta ljudi. Ja ću ovdje ostati do kraja službe, a posle se vraćam za svojim redovnim aktivnostima, a danas mi je u planu da spremam ajvar i da deo
zimnice pripremim za nastupajuću zimu, no ovaj lep sunčan dan sam iskoristio da ipak odvojim za ove divne trenutke, za ove trenutke koji će se pamtiti, za sve ono što se danas dešava u srcima vernika, u dušama vernika, u mislima ljudi koji su danas ovde. Svi su oni danas, kao što vidite, sa Bogom, sa onim molbama da im on pomogne u svemu onome što i medicina ne može pomoći. No, svako ima lično pravo da odlučuje na način na koji će da rešava svoje zdravstvene probleme. Ja sam zaista presretan što manastiri, molitve i sve ostalo, meni to nije potrebno za ozdravljenje, osveženje svog zdravlja. No, ljudi veruju da molitve mogu da pomognu mnogima, prema njihovoj priči su pomogle. Ja imam drugačije svoje mišljenje, drugačiji svoj stav po tom pitanju, ali ne bih da danas na svečanom trenutku iznosim to, jer sigurno da bih bio osuđivan od strane mnogih ljudi koji veruju u moć molitvi. Ja verujem u moć znanja, u moć obrazovanja, ja verujem u moć prirode, a verujem donekle i u moć ljudske dobrote koja se ovde pojavljuje. Naime, ja zaista volim manastire, volim ovakve svečanosti gde gledam ljude u ljudskom obliku, a ne u... Već većina ljudi koji se nalaze, kad ih vidim u grad, to su ljudi u životinskom ponašanju. Ja takve ljude ne volim da gledam, zato kada ljudi prosto dođu na ovakvom jednom divnom mestu, oni se transformišu, što je jako, jako dobro, da makar na sat, dva, koliko traje ta molitva, na 3-4 sata koliko traje cela ova ceremonija, gledam ljude, a ne ljude u zverskom izdanju. Zato sam i danas tu, zato i volim manastire, zato volim i planinare, zato volim prirodu, jer tamo kada ljudi dođu, tamo postaju ljudi u onom pravom, najpoželjnijem svom obliku. Jedan za sve, svi za jednog. Tako da ja danas, evo, pokušavam da vam prenesem ovaj divan ambijent, ovaj dar od Boga, jer se i Bog smilovao da na današnji dan bude sunce, a ne bude kiša, da omogući svima vama, pa i meni, da uživate u ovom predivnom ambijentu. Kao što vidite, ja sam eto uključio se u program uživo, da onima koji nisu mogli i koji ne mogu danas da budu prisutni ovoj divnoj svečanosti, to gledaju i uživo. Naravno da ću ja jednog dana ovo sve postaviti na YouTube uz divnu priču i omogućiti da svima vama koji niste mogli ovo da gledate, da jednog dana to ipak pogledate. Ja zaista, kao što vidite, nalazim se na ovom jednom uzvišenju, jer odavde, sa ovog mesta, postoji signal, postoji mogućnost da
vam ovo prikažem. Meni je jako žao što nemam mogućnosti, nešto ne želim, da siđem dole, da vam iz nekih drugih uglova pokažem sve ovo što se sada dešava. Kao što vidite, liturgija u toku i ja ću u ime onih koji žele da slušaju ovu liturgiju prekinuti moj razgovor, a pustiti vam da uživate u divnim molitvama, u divnim mislima, u divnim rečima ovih divnih sveštenika.